Ivana Ilić, majka nestale male Danke, već više od godinu dana živi sa tugom koja je nemerljiva. U emotivnoj ispovesti koju je podelila sa medijima, Ivana je otvorila svoje srce i otkrila duboku bol koju osjeća svakog dana, verujući da su počinioci zločina, Dejan Dragijević i Srđan Janković, odgovorni za smrt njene devojčice. Taj stepen bola koji osjećam, to ne možete ni da zamislite. Nikad nisam ni pomislila da će mi se ovo desiti, da ću svoju malu devojčicu izgubiti na ovakav način, počinje Ivana, borba sa suzama na ivici njenog glasa. Ova majka nije mogla da sakrije bol dok je govorila o neizmjernoj tugi koja je preplavljuje svakog dana. Sama činjenica da je Danka, njena 2-godišnja devojčica, nestala na brutalan način, već je bila dovoljna da Ivanu sruši. No, sumnje koje su se pojavile kasnije izazvale su još veću patnju. Ivana je 100% sigurna da su Dejan Dragijević i Srđan Janković osumnjičeni za ubistvo, odgovorni za smrt njene devojčice. Znam da su oni to uradili. Uverena sam. Osjećam to u svom srcu. Ne mogu da shvatim kako se može nešto ovako dogoditi i da ti ljudi nisu osuđeni. Oni su odgovorni za moju Danku. Ne mogu da verujem da nisu već osuđeni. To je nešto što ne mogu da prihvatim, izjavila je Ivana, još uvek besna i zbunjena što optužnica nije prošla, iako su Dragijević i Janković bili uhapšeni i nisu slobodni. Oni nisu na slobodi, to da, ali nisu ni osuđeni. I dalje čekaju suđenje, a ja ne mogu da verujem da je to moguće. Oni su uradili nešto nepojmljivo, a još nisu kažnjeni za to. Kako da verujem u pravdu kada vidim da su oni još uvek tu, a moja Danka nije tu, dodaje Ivana kroz suze. Nemam više ništa, samo se borim da živim. Svaka noć je borba, svako buđenje je borba. Nikada više neću moći da budem ista osoba. Ni oni koji su to uradili, oni ne znaju šta su učinili, jer nisu samo uzeli moju Danku, uzeli su i mene, iskreno priča Ivana. Iako besna i slomljena, Ivana ne odustaje od nade da će pravda biti zadovoljena. Želim samo jedno, da se završi ovo. Da moja Danka ne bude samo broj u sistemu, da ljudi shvate šta su uradili. Samo želim da znamo šta se stvarno desilo i da konačno dođe kazna za to, zaključuje Ivana dok suzama nije mogla da se stisne.